Dobar dan i dobro ste došli na kanal Duševni mir. Verujem da ste dobro i zdravo, da imate mir u duši i radost u srcu. I evo idemo jedan video veoma važan za sve blokirane ljude ili za ljude koji se osjećaju da su blokirani, da im ništa ne ide u životu, da su stagnirali, da su tako nekako onemoćali, da su izgubili snagu. Vi borili se i ništa. Skoro mi je stiglo jedno pitanje na email adresu, kaže Anči, ja sam totalno zaglavljena osoba. Nije važno ime i prezime, bitna je suština. I onda sam ja razmišljala, možda će još nekom biti potrebno ovo i onda ajde da snimimo. Znači ovako, ako postoji ovdje na ovom mom kanalu neko ko je blokiran, kome ništa ne ide, koje čeka mnogo dugo, više od 7-8 godina, neke stvari, koje nikako ovo da uradi, pa nikako ono, znači, zašto je sve to blokirano? Mi ne znamo zašto je to blokirano, ali Gospod Bog zna, što je jako važno. I šta trebamo mi da uradimo? Znači, opet da uzmemo od 5 do 7 dana, ujutru i uveče, i preko dana, da uzmemo ikonu i da se molimo Isusu Hristosu i da ga zamolimo da otera sve nečiste sile i demone i satane koji blokiraju tvoj život. To je mnogo važno. Neki ljudi imaju pomazanje da to mogu da rade, ali mnogi ljudi nemaju. I zato je najbolja stvar da čovjek ako osjeća da je blokiran i tako nešto godinama ne može da se pokrene, da se odblokira, da nešto, da moli Gospoda Boga da se očiste svi loši duhovi i jako je važno da ih pošalje u bezdan. Šta to znači kad pošalje u bezdan? To znači da se više nikad ne vrate, da uginu. Ako ste čitali Sveto pismo, vidite u Svetom pismu kada je Gospod Bog Isus Hristos, kada je jedan čovjek opsednut tražio da ga Isus Hristos oslobodi i onda su nečiste sile progovorile iz njega i rekle su mu nemoj nas salati u bezdan, pusti nas u onu krdo svinja. Znači, nečiste sile vrište kad zamolimo Gospoda Boga da ih pošalje u bezdan. I Gospod će očistiti i odblokirati to sve. Jer imate vi i ljubomorne ljude oko vas i zavisni i šalju vam lošu misaonu energiju i tako dalje. Mislim, energiju popularnu. Jer vi tačno kad neko misli o vama, tačno znate šta misli o vama. Da li je radostan zbog vaših uspeha, da li je tužan zbog vaše nesreće i tako dalje i tako dalje. Zato ne treba čovjek da se bavi da on nešto sam, zato što te sile su inteligentnije od čovjeka i za to stvarno čovjek mora da ima pomazanje, to mora da je neki duhovnik iz nekog manastira, iz crkve koji to radi, posebne molitve i kako to i šta ide. Ja se ne razumem u to i ja nemam pomazanja za takve stvari i ne bi to ni radila iskreno u životu nikada, jer nekako ne bih voljela ni da imam dar za to iskreno. Ali šta ja radim, na primjer, ja uđem u molitvu i zamolim Gospoda Isusa Hrista. Skoro sam osjetila da sam u jednom segmentu u mom životu nešto blokirala. Ma nikako to nešto da ostvarim, a jako mi je važno tako. I ja šta ću, ja ušla u molitvu 7 dana, ujutru veče da me odblokira Gospod. I samo sam molila Gospode Bože, očisti sve nečiste sile vezano za to i to. Pošalji ih u bezdan. Morala, jer to je takva sila. I šta onda? Nečiste sile beže od vas. Mogu vam doći one koje Gospod Bog dopusti da rade za vaše dobro, da vas očiste od nečeg i tako. Kao test u životu i tako. Eto, dragi moji, znači nikako da se upuštate vi sami to nešto da čistite, da se tako, ali molitva
jer zaista od Gospoda Isusa Hristusa su bežale sve nečiste sile. One se plašile od njega, prosto, bežale. Zato što ih je on uništavao. To je ljubav Božja. Jer postoje ljudi koji su opsednuti, a ne znaju. I takvi ljudi čine loša dela onim drugim ljudima. I zato ti dobri ljudi mogu da stradaju od tih loših sila, energije i tako dalje. Tako da, kad se molite, uđite za nešto u vašem životu, ja to sam skoro saznala, nisam. Nego sam tako učila nešto iz duhovnosti, što mi je jako važno za mene i saznala sam tako da čovek ne sme da ulazi u takve stvari jer mora da ima pomazanje i dar od Boga da to može da isteruje i da leči. To su mu imali apostoli, a to Gospod mora da spusti snagu za tu osobu da ona to može i da ona to lako radi, kao kad ja vozim auto, na primjer. Ja kad bi se možda pojavila pored tako neke osobe, ja bih crkla primjer od straha ili šta ja znam. Tako da u to laik čovjek ne ulazi, ali može da, ako osjeća da je blokiran, da uđe u molitvu i da moli Boga da Isusa Hristusa ili Svetu Majku Božju, da ili svete ljude, sveti oci naši, da to se oslobodi, da se deblokira, da se prosto oslobodi prostor, da se vidi, da se raščisti za nedelju dana, dve, sve to, eto. Toliko, dragi moji ljudi. I vidjet ćete u toku naredne nedelje šta će da se dešava. Probajte. Ovo ja što snimam za dobrobit dobrih ljudi. Jer mnogi dobri ljudi stradaju kao što je pravedan Jov stradao mnogo puta. Zbog nečistih sila. I spletkarenja i tako dalje, blokiranja. Magija, veštičarnje, to su sve gazdosti pred Bogom. Tako da uzmeš, da zavapiš Bogu, da onako pokažeš srčanu želju i volju i da hoćeš to da... Šta god da je u pitanju, udaja, ženidba, deca, znači sve. Šta god, posao, biznis, znači sve. Ili šta ja znam. Dok u stvari postoje neke stvari što Gospod Bog istopira iz nekih razloga. Ali dobro i da prođete kroz tu molitvu, možda ima i nešto blokirano. Da li je to demonsko delovanje, satansko, mi ne znamo. Da li je to, ali Gospod Bog može to sve da neutrališe. Tako da, eto. Toliko, dragi moji ljudi. I nikako vi sami to, nego u ime Gospodnje. To je mnogo važno. Ja se razmišljala da li da snimim ovaj video ili da ne snimim, ali će pomoći. I kad se molite, molite se da i Gospod Bog pošalje u bezdan, da nesta sa lica zemlje. Šta to znači? Da se više ne vraćaju. Probajte pa javite šta se dešava. Toliko, dragi moji ljudi. Znači nikako sami, ali i mi kao ljudi, mi ne možemo to, samo posebni ljudi koji imaju pomazanje za to, dok Gospod Isus Hristos, on može to. I tako ste sigurni i slobodni i zaštićeni ste vi. Ljubi vas Ana i voli, želi vam mir u duši, radost u srcu. Idemo mi nekim našim poslom. S obzirom da nam je prelepo vreme, pa da iskoristimo ovaj prelep dan, da tako rešimo neke stvari. Jedna važna stvar da čovjek može tako da osjeća kasnije, posle toga dan, dva, tri, da mu je muka, da mu se plače, a lako to je čišćenje to dok nešto izađe. Da, to je tako. Da mu je muka, da mu se povraća, da dobije proliv, da sasvim je to u redu, to je neko čišćenje, bolje to da izađe. Možda sam čovjek blokira da mu to nešto dođe. Svojim mislima, svojom brigom, svojim strahovima, tako da molite sve što blokira. Ne mora da znači da su to nečiste sile. Primjer sad kažem, ali je jako važno.
od 5 do 7 dana, a najbolje 7 dana jutro, na podnu, veče, da pokažemo upornost, da nas Gospod Bog očisti od svih blokada, bilo ovakvih ili onakvih. Ja sam uhvatila sebe da sam lično ja blokirala neke stvari u mom životu. I onda sam imala čišćenje. I onda sam morala prosto se isplačem, pa sam bila onako malo ranjiva 2-3 dana. Toliko, dragi moji ljudi, tako da ako osjetite čišćenje, zahvalite se na njemu i to će proći za 3-4 dana samo. Izaći će. 100% znam. Ja sam prošla kroz to. To je bilo prošle godine, ja mislim. Ljubim vas Ana i voli, želim vam mir u duši, radost u srcu i mir svima i svako dobro. Topli pozdrav iz tople Norveške sa 26 stepeni, ovo nikad nije bilo u septembru, ovolika temperatura. Mir i svako dobro, topli pozdrav.